Ja sam Sanja Petrov, urednica portala Slobodna reč i dopisnica portala Nova iz Vranja. Stanje je bilo ukratko katastrofalno, odnosno pola mozaika skoro i nije bilo. Jednostavno, mozaik je bio ruiniran i bilo je fascinantno to što neko svakodnevno ovde prolazi na posao, ovaj, kao što vidite, gradska uprava iza mene, i nekako nije bilo inicijative da se nešto preduzme povodom toga. Znalo se da je za to neophodan novac i znalo se da je neophodno da i porodica autora Stevana Čukića bude pitana o tome. Mi smo sasvim slučajno našli Dragana Gašića, koji je sestrić autora mozaika, koji je zapravo 74. i 75. godine sa njim ovde zajedno radio na izradi. On je akademski slikar. I on se dodatno založio za rekonstrukciju mozaika. Mi nismo prestali sa izveštavanjem o tome, tako da smo u celom tom periodu kada je cela ta priča oko izbora projekta za korišćenje tih sredstava iz tog fonda bila. Nastavili smo da izveštavamo o mozaik arti i jednostavno lokalna zajednica je izglasala da želi da se mozaik obnovi. Radi se jednostavno o konstruktivnoj kritici, o izveštavanju na takav način da uočimo problem i da vidimo kako bi lokalna vlast u saradnji sa zajednicom mogla da taj problem reši, što se i desilo. Najveća podrška za medije i novinare je povratna informacija. Čitajte nas, komentarišite, ako vam se nešto ne sviđa, takođe komentarišite i budite otvoreni sa nama, jer ne možemo da pomognemo u rešavanju nekog vašeg problema ako vi otvoreno ne pričate o tome.